moram da priznam da mene ova čudotvorna biljka izleče od kancera. 2 puta zapravo imao sam kancer. Krenuli smo to pre 18 godina i već, eto, ja sam druga generacija ko radi ovu priču. Preuzeo sam pre 7-8 godina od dede, ali mene ovo nije biznis, nego manje više životni poziv, jer ja takođe toliko volim da pomognem ljudima. Prvi put koristio sam paralelno pored terapije kao suplement, drugi put već bio manje više baziran na lečenja na prirodni način. I nekako je bilo to logično da pre 18 godina deda razmišljao o tome da napravi neki novi biznis i video koji potencijal se nalazi u ovom speltinom soku, koliko je mene pomoglo. Speltin sok sebi sadrži sve što je neophodan za ljudski organizam da bi funkcionisao zdravo i tako kako bi bilo potrebno. Prve reakcije najčešće što su ljudi primetili imaju više snagu, više energiju, nekako su rekli da lakše oni zaspe i mirnije spavaju. Na krvnoj slici se vidi uvek najveći rezultat. Ja bih preporučio svima kojima je važan svoje zdravlje. Mene nije cilj nešto prodati, nego pomoći i to je velika razlika.